U Zvezdama Granda se dogodila diskvalifikacija. Takmičarka Vanja Knežević neće više moći da se takmiči odlukom Grand produkcije. Ali da krenemo redom. Sve je počelo u subotu uveče kada je nakon Vanjinog predstavljanja Jelena Karleuša dala svoj komentar. Sa 18 godina ti ovu pesmu ne možeš da doživiš, ne možeš da osetiš. Pa ja sam nju doživjela već. Nemoj me prekidati. Ja se izvinjavam, ali moram da kažem. Nemoj me prekidati. Nije mi se svidjela tvoja reakcija kad si vidjela da imaš samo 5 glasova. Mnogo si umislila da si vrhunski pevač, nisi. Ovde nije bio kraj. Jelena je nastavila sa oštrim kritikama. Izgledaš sa 18 godina kao tetka. Nula. Interesantno je to što su se Jeleni uglavnom do sada suprotstavljale takmičarke, iako je, kako ona kaže, imala isključivo najbolju nameru kritikujući kandidate. Budem li na tvojim usima pročitala jednu nekulturno komentarisanje glasanja žirija i umišljenost da si bogom dana pevačica, od mene više glas dobiti nećeš, a veruj mi, nećete zaštititi ni tvoj mentor Marija. Šokirana takmičarka i suze na licu, to je ostalo nakon ovakvih reči. Ne, Vanja. Jelena, ona nekog nema. Ne, to ti devojka je pogrešno shvatila. Ona je doživjela tu pesmu. Veruj mi, jer zbog mog komentara plače. Ma nema veze. Ne. Super je lik. Samo si pogrešila malo, ništa strašno. Ne, zaista, nisam ništa osetila da je doživjela. Žao mi, ako ispalo tako. Ne. Ja se izvinjavam što sad ovako pričam. Ali komentar jebote. Nisam to rekla, stvarno nisam. Nije rekla jebote, šta? Nije rekla. Au. Epa. Nisam sigurna, zato što nije sam tako privatno, a kamoli na sceni. A onda se publika podelila u dva tabora. Jedni su podržali takmičarku iz Banja Luke, vređajući Jelenu Karleušu u komentarima. Mlada pevačica je neke od komentara podelila na svom Instagramu, što je razljutilo Jelenu. Produkcija Granda je odlučila da takmičarka bude diskvalifikovana. Posle toga, Vanja se oglasila na Instagramu, između ostalog napisavši: jasno je kao dan da komentar upućen meni nije bio konstruktivna kritika, već psihičko zlostavljanje. To se vidi u samom izlaganju i u konceptu izlaganja. Mnogo je i oni koji su podržali mišljenje Jelene Karleuše, pa se i ona oglasila na Instagramu, napisavši: vidim da je javnost napala takmičarku Granda koja je psovala žiri i objavljivala uvrede na svojim društvenim mrežama. Stvar je rešena, takmičarka je diskvalifikovana i nema potrebe da se dalje vređa i napada. Treba razumeti i oprostiti njenu nepromišljenost. Mlada je i naučila je lekciju. Jedna bura je prošla, a druga tek stiže. U subotu od 21 čas gledajte Zvezde Granda na Prvoj televiziji, jer kako saznajemo, bit će to još uzbudljivija emisija.